Vraću od 6 do 7. Sam živa s potrigle, razumiješ, iz tog razloga sam skočila. Čuj ti, meni ne vidiš da sam ja mišna dama. Znaš ti kako to zvuči? Na snimu. Smeš. Zato što očigledno nisi ispratila priču od početka. Ama već je bilo pred kraj, ja sam krenula da ustajem, razumiješ. I što sad njemu nisi rekla da i tebi napravi? Ujeham jednu. Pa, ali uzet ćeš još? Ne. Pa ja ne mogu da ti ne nudim još. Ne, jebote, što ti je? Što ne, što nisi htjela? Jela si? Brate, ne mogu ja da jedem, a ti da gledaš. Ne mogu ja da jedem, a ti da gledaš, brate. Aman, devojka, jela sam, šta ti je? Okej. Okay. Šta si rekao, Janju, da ti treba? Zdrava sam. Kaži kaj? Da ti šta smo pričali sad? Da si ti počela da ustaješ. Dobro. I ta situacija kad sam čula to kao priču za oženjenog muškarca, čekala sam trenutak kao kad ćeš mene... Brate, odvratno je to što si rekla. Ja tebi ni u jednom momentu to nisam spomenula. Ja nisam znala da li tebi to neko rekao ili ne. Nikad nisam htjela za to da te pitam. Ustala, normalno, nervozna. Vidim situaciju koja, znači, ludim kad vidim da mi neko tu po krevetu skače, pogotovo obuven. Ili me kontaš? Jel ću ja tu po steljenu da perem? Ne, ni ti, ni peti, ni deseti. Ili me kontaš? I trudim se od kad sam došla da sačuvam, da što druže izdrži, da je ne moram prati. Znam, zato sam ti se izvinjavala, brate. Znači, jel ti... Ne znam, na ono, macinoj posteljini bi me okrenuo i bolelo bi me dupe, razumeš? Znam da sam alergična na to. Zašto misliš da bi ja to tebi namerno uradila? Pa, z meni situacija takva kakva je bila, uopšte nije djelovala kao neka ne zebancija, nego kao neka bezazlena situacija, odnosno, mogla si da stojiš mirno jer te čovjek nije gurnu da padneš. Ti si samo htjela da padneš, ili me kontaš? Kad te neko gurne, Saro, ne možeš me ubijeti. Kad mene hoće Miljan da gurne, ako ja ne želim da me gurne, ne može me gurniti, razumiješ? Pogotovo ne ovako. Ko sam ja gurno? Ne, dajem te kao primjer samo. Pričamo o nas dve. Znači, ne možeš me ubijeti u situaciju jer x puta prođe neko kremene i ovako me pukne. Znači, ne može me oboriti. To mene ne može oboriti. Znači, ti si htjela da sjedneš na taj krevet i da se zezaš sa njim na taj način. Ja sam se obula, ja nisam bila obuvena. Ti si bila obuvena. Ne, ne, brate, nije svađa i nije fejk. Brate, raspravljamo kao ljudi. Ja pripam na taj fejk svađe, ne pravim ih. Znači, nije fejk i nije svađa. Hoću sa ženom da raspravim lepo. Neću se derem ovde za lajvom kao neki debili. Normalno sam prišla ženi. Jebote. Znači, bila sam na krevetu i ja sam tada ustala. S nekim da bi ja napravila tu neke rovci i ostalo. Dobro, bila sam na krevetu i ja sam tada ustala. Da samo budem ono što jesam. Kad me neko dirne, ja se branim i čao. Kažem ti, bila sam na krevetu, spavala sam i ja i nisam bila obuvena. U momentu kad si tražila nešto... Znači, htjela sam da ustanem, brate. Obula se, on me gurno. Ja sam ustala, on me opet gurno. I treći put, šta se treći put desilo? Gurno ti je i kao digotinu. Da me tri puta gurno, šta? Dobro, tri puta me je gurno, ali ja nisam očekivala da ću ja da sednem i da će on meni... On je mogo mene 300 puta da gurne. Pa 300 puta je mogo da me gurne, boli me uva. Dobro, ali nisam očekivala da će da uzme noge moje i da mi ih prevrne, brate. Tako, rekla ti to što i dalje mislim da bi i u čemu je problem. A ti ne smatraš da je ružno to što si rekla? Ružan je način, ali i dalje mislim da bi... Dobro, ti to nisi videla. Nisi videla da sam ja naskočila na njegov kurac ili bilo što. A naravno da nisam, ali nisam ni rekla da jesi, nego da bi. U čemu je problem? Znači... To je nešto najbolje što si u tom momentu mogla mi kažeš. Ko moment? U tom momentu, kad si bila ljuta na mene. Sada, ne mogu ja u glavu svoju da sceniram svoje riječ koje ću ja tebi da kažem u momentu kad sam ljuta. Ljuta sam. Dobro. Sam ljuta, izlazi iz mene ono što ja mislim. Jel me kontaš? Ne mogu ja te, da se svađam s tobom i lažem te. Mislim, ja, možda me neko može, ja ne mogu. Ono što mislim, ja to i dalje mislim. Nisam mislila, ni znam, ali mislim da bi. To je pokvareno s tvoje strane. Kako misliš pokvareno? Pokvareno je što ja mislim da bi se imala odnos sa Filipom. To je pokvareno. Pokvareno je taj način na koji si to rekla. Ružan je, nije pokvaren. Šta je pokvareno? Skakat nekom na kuću. Je to pokvareno? Nemoj da mi se mrštiš. Ako ti taj neko nije dečko. Pa ne, nemoj da se mrštiš sad kao rekla si kurac, wow. Ne, ja sam rekla kurac, ne mrštim se zbog toga. Ružno je, brate, ako ti taj neko nije dečko. Ružno je.
odvratno je. Pa realno, brate. Bi se ti naljutila kad bi ja rekla tako nešto Zorani? Šta se ti smiješ? A brate, može da se smeje koliko hoće, njemu je sve smešno, ono. Tebi, dobro, da, ti jebeš devojke, brate. Zoran, ne možeš te uvažni pitok, ne deset. Dobro, okej, bi se ti naljutila, brate, kad bi ja tebi to rekla. Ni u jednom vaš odnos svađa i ostalo. Ni u jednom nisam skočila za Zoran, a mogla sam. Nisam jer neću da se petljam u vaš odnos. I svaka ti čast. A s tobom sam pričala i mimo Zorane svađe. Razumiješ, vaša svađa je vaša svađa. Čemu je problem? Nemoj uopšte da miješam tu peti. Dobro, okej, okay, brate. Razloga sam dala sam je za primjer zato što ti je drugarica. Lupam za tebe da sam tako rekla. Okej, okay, način je služen ako s tim. Brate, izazoveš me na taj način, ja imam potrebu da ti odgovorim. Jer je ružan način na koji se to rekla. Da, ali ti si samo čekala da ja tebi nešto kažem, da me plicneš kao time. Nisam samo čekala. Ma daj, Alex, pa što brate. Mi nisi prije toga jer je meni uvredljivo znala... bilo i ono što si rekla za stolom, isto tako. Sam sekund, kad si znala. Tu situaciju. Što mi nisi to rekla, na primjer? Zato što... Čekala si. Čekala si sada da ti ja nešto ne, kažem nisam da, da ti mene... Ili da me nisam čekala, nisam htjela, brate. Nešto. Ne. A brate, što si čutala? Ja bi, na primjer, na pitanjima istine izazova ladno mogla tebe da ustanem i rekla... Ja bi ti bila sa oženjenim muškarcem. Pa što nisi? Da si ti mene... Pa, zato što nisam htjela, zašto bi? A što si onda to rekla? Ako ti nisi toliko ništa to htjela, što si onda to rekla? Zato što si ti mene podjebala. A znači ti si samo čekala kad ću ja tebe podjebali da ti meni to kaže. Mene da, inače, ja baš čekam iza, ja baš čekam da, ovako iza čoška da me neko podjebali. Mene to nije uvrijedilo, on ti me može uvrijediti jer ja znam da to nije tako. Ako me razumiješ. Mene samo može povrijediti, nego osobe do koje je meni stalo, me mogu uvrijediti i može me uvrijediti možda neka neulupa. Dobro, znam na što misliš, okej. Okay. Razumem. Ali... Okay. Znaš, moju situaciju, kad je cijela kuća pričala i znala tu situaciju što je Dijana iznijela... Ne znam, ja jer nisam bila tu. Sada ti... Kada je ona to iznela? Prvi dan kad je došla. Ja sam sutradan saznala za to. Znači, apsolutno, jedino što mi je bilo krivo i žao jeste jer sam čula da se oglasilo više ljudi povodom toga. Razumiješ? Jedino mi je bilo krivo i žao što se sve tako izdešavalo, znam da to nije tako. Ja me kontaš, jer se poteglo milion druge stvari koje apsolutno nisu istinite. Dobro, jel na to, ja ne znam, na tom sastanku... I apsolutno nisam reagovala na to da sam ja kao sa oženjenim muškarcem. Nisam reagovala na... Kako bi to objasnila? Zato što sam ja prozvana. Nisam reagovala na to, nego sam reagovala jer mi je krivo i žao i više voljela da sam vani i da to... Razumiješ, da sam izašla u tom trenutku da se to riješi, razumiješ? No. Nisam htjela ni tu da ustanem i javno kažem bilo šta. Kad je Jelena pomenula, onda sam ja ustala jer je već pomenula. Jel me kontaš? Jer ne želim nikom da... Ja nisam takav... A kada je to bilo, taj sastanak? Ne znam, jednom nešto smo se mi... Nešto sam ja ustala, rekla kao, evo, ja imam informaciju da si ti sa oženjenim muškarcem i rekla ime i prezime. S ljubavnica, odnosno, ili, kako je rekla? I ime i prezime tog čovjeka, ili me kontaš? I da ona nije pomila, ja ne bi ustala, rekla bi u studiju. I sam već izašla odavde, ili me kontaš? I nisam se potrešla zbog sebe. Ja znam da to nije istina. Meni je bilo žao i krivo zbog čitavog dobro, tog rješavanja. Dobro, naravno, to ajde, dobro, okej. Okay. Ne pričam o tome, ali ti ja kažem, ja nisam bila za tim sastankom kad se to desilo. Ja iskreno. Ne mogu se sjetiti. Ne, nisam. Bila ili nisi, ali... Jer bi se ja sjetila da sam bila. Ali, brate, eto, nisam htjela te pitan zato što nisam uopšte znala da li ti je iko to rekao. Bila sam fazona, brate, neću se ono, mešam u tuđe stvari. Ali, isto tako možeš kao da vidiš kao što si se ti pošto... umešala u ovo moje sa umješala u ovo moje sa Filipom. Sam umješala, bilo je brate, ali ružno je, kad bi mu skočila na kurac, možda bi se i smirila. Mislim, ozbiljno, brate. Kad bi se okretala, to sam nekada, devetala, okretala, ne znam. Ali pazi, sad ja i dalje mislim da ti... Jer, okej, okay, ja sam u afektu rekla, ja sam to u afektu rekla što sam mislila. Ti nikada nisi za stolom ustala i rekla kad bi se Sara okretala, ali možda bi se ismirila. Nisam, jer nikad nisam bila isprovocirana u tom smislu. Dobro, razumijem. Tako i ja nikad nisam bila isprovocirana da te podjebem za to. Paz, nemoj me pogledati, mislim, shvat me kako hoćeš. Meni je gore to što si ti znala, čutala za mene, nego što sam ja to rekla što i dalje mislim. Da me kontaš?
Kontra što hoću da kažem. Ja uopšte nisam htjela to da iznosi. Znala si nešto vezano za mene i ćutala si, iznijela si kad sam te ja podjebala, ja uopšte... E, da, znači prvo, onda sam u izolaciji pitala, onda sam pitala u izolaciji Dijanu da li ona to tebi rekla, rekla je da jeste, ja sam bila fazonu dobro, znači ta priča, završena devojka neće da priča o tome. Možda ti je to rekla. Nisam ni htjela da pričam o tome. E, moguće, bilo da je to rekla. Pazi, ja, to je gadan tako bilo. Kad sam ja njima rekla, ok, nisi ispala fejer prema mene, onda je objasnila situaciju što nije, onda ste vi nakon toga odšli u izolaciju. I samim tim, ona smatra da mi je rekla, nije meni došla li lično, rekla je slučaj tu i tu i tu i tu. Ali ja sam smatrala da je ta priča završena čim ti to, i nisi htjela da spominješ. U mojoj glavi je bilo ona devojka to nije htjela da spominje. A samim tim si vidjela, da znaš da ja ne reagujem, samim tim si mogla skapirati da da fazon, ono, ne interesuje. Ja bude ustala, vrištala, lupam ti, ne možda pomenula ime, ali bi, razumiješ, da je to tako, ja, pazi, da tako nešto izađe u novinama, a da znaš da je istina, pa duže, pojela bi se dupe, razumiješ, da nekako ispravim situaciju, da ovo, da ono, jel me kontaš, šta, kako da to objasnim? To da je istina, što je bilo, prvo bi napušila Dijanu, rekla da laže, da sve izmišljotine, da ovo. Apsolutno nisam. Znam da nije istina. Ponijela sam se onako kako treba da se ponesim, jer to nije tako. To je ovako i ovako. S čovjekom sjedla jednom jer sam molila da, odnosno tražila sam sponzor. Imala sam spisak od 15 ljudi, išla sa svojom ekipom od čovjeka do čovjeka i tražila sponzorstvo za sport. I to je to. I to je jedini kontakt, znaš, i što znam da taj isti čovjek dolazi u klub u koji ja radim. Ja takvu čovjeka samo znam. Mi se čak i ne pozdravim. Dobro, okej, u to neću da zalazim. Samo ti kažem ono što sam ja znala. Ono kad sam ja bila tu, šta je bilo, kad nisam bila tu, očigledno je bio taj razgovor za stolom, koji ja nisam bila prisutna, da je bio. Taj razgovor za krevetu, na koji si mislila da sam ja bila, ja nisam bila tu. Da, Zoran je bila. I šta je još bilo? Znači, ta situacija gde si rekla za Tuki da to. I... A, imam čaj. Opet sam napravila da ti se postoji. Pa podgrije sam. Šta? O, nemoj da je piješ. Daj meni da je pijem onda. A šta, kafu? A ne, neću. A što se tiče, brate, šta je ono bilo? Da, ono mi je bilo krivo, iskreno, za klub, zato što meni lično nisi to rekla, nego si ustala pa si za stolom rekla. Mislim, mogla si mi kaži, brate, opusti se i da hoćeš nešto bude, neka bude, znači, brati svoje srce. Potegla se tema i se... Ali to je problem, znači što meni ljudi zameraju što ja njima kao nešto ne govorim. Ja, brate, mili, ako meni neko ne potegne temu, znači ako meni ti lično ne kažeš, brate, šta ti misliš o meni? Šta se dešava tu u tvojoj glavi? Ja ću ti kažem, brate, mislim da si to i to. Nije mi jasno bila Teodora koja je isto tako juče rekla ne zna šta ti misli. A ja sam njoj rekla šta mislim sada i šta sam mislila. Sam u zonu šta ne znaš šta ti mislim. Nisu mi jasni ljudi kao što je matora što kaže ne znam šta mi misliš. Kako ne znaš šta ti mislim ako smo blejale do juče, danas ne blejima. Pa logično da ne mislim dobro, mislim da te ne gotivim više. Šta je tu nelogično? Aj reci mi, jel ne gotivim Zoranu? Brate, ne blejim s njom, razumeš? Tako i ti, ako me ne gotiviš, brate, i ako misliš da neka situacija nije kako treba, lepo ustaneš, kažeš, razumeš? To je lepo kažeš meni prvo. I onda posle, brate, za stolom, a ne kao, a sve super cool smo, smijemo se u klubu, zezamo se, džuskamo i kao za stolom. Ali si mi bila kao malo, znaš, mislim, čemu. Ja za stolom, ja tebi nikad ništa, što nisam rekla. Pitanje je istin, dva puta. Ispao ti je pramen. Nikad ništa nisam rekla, što pričali smo, kad smo pričali? Pričali smo o situacijama vani, ovo ono, razumiješ? Nemam apsolutno ništa protiv, sve što sam mislila, rekla sam ti tu, rekla da... Ali za stolom si mi rekla, što mi nisi rekla u tom momentu, na primjer? Pazi. Ako si pomislila to. Bila je situacija... Mene je to lično iznerviralo, kao, brate, misliš nešto o meni, a ne govoriš mi, nego smo kao super i smijemo se i kao baš nam je cool. Pritom, ništa ni nije bilo s Filipom i moglo je da bude, znači ne da me napadu, nego ne znam šta, ne znam ono šta je moglo da bude, razumeš, i to više navrata, pa nije bilo. Što, a mogli smo milion puta. I svi se, ne znam zašto se svi prave toliko kao da ne znaju da su tada bila otvorena ona dva šteka, da ne znam, ima i onaj tamo treći štek, da ima i ovaj ovde četvrti štek. Znači ima pet štekova, brate, znalo bi se da smo se... Evo kada.
da smo se smuvali kao što se znalo kad su se Luna i Sloba smuvali. I kao odjednom pa ona kao pokušava da se opravda za ono što možda uradi s Filipom. Mislim... Jo, ne znam, više puna... Pun kudac toga, iskreno. Rekla sam svoje pa i meni je, i brate, ali mi je toga, ono... I dalje mislim tako sad, men to tako djeluje, men tako liči to na tebi, tvoj pogled... Ne možeš, ne znam šta da... Da ti sad kažem, slagala bi to ovog momenta, razumiješ? Meni to i dalje liči da bi tu moglo biti nešto i da može biti nešto, jel me kontaš? Ja to i dalje mislim. Sve dok situacija ne bude drugačija, dok ja ne vidim na tvom licu da to nije tako, ja to tako vidim. Možda griješ, ne kažem da sam upravo, ali ja tako vidim, ja tako mislim. I to ne mogu sad reći. Mada u pravu, mada svi su te ono, iskitali zbog toga. Ono, pa ne, nego, brate, ja sa tim dečkom sam danas sve malo možda više zablejala, ali u suštini mi danima već ne blejimo kao što smo blejali tamo u izolaciji. I dok je on mene... Znaš, otad ne blejite? Ne blejite od kada je došla majica od dvojketa. Otad ne blejite. Toliko. Nije, još pre toga nismo blejali. Nemoj da se zezaš. Prvo njegova faca je bila, ono, skenio se lik. Sjeo tu i ono, ništa, ti tamo ideš, ono, osjećanja, ovo, ono... Pa šta? Ma ne, ja ti to ne uzimam. Ja njega nisam napadala, ja sam njega, mislim, pustila, ja... Ne uzimam, ja ti to ne pominjem u fazonu da te uzimam za zlo, razumiješ? Ja sam otad primijetila da se vi ne družite toliko koliko ste se družili. Ček sad, ne. Znaš, sam mi napadu priča. A me zezaš! Ovam. Dobro. Nastavite mi se. Pa nije foda sad. Kao vi nešto ne skačete znam. Iza, mi kao priča. Bolje kamera. Uglavnom, sve u svemu. Ja zaključujem čitav ovaj razgovor. Razgovor naš tipa. Ja sam tebi to rekla u tom momentu i ne kažem ti da ne mislim. To ovo sve dok... Kako ono ide? Kriv se dok ne dokažeš suprotno, razumiješ? Ja dalje to mislim i to sam ti rekla, nisam ti slagala iz afekta, sam ti rekla to što mislim, ti si meni rekla to što znala, ne prosipat, to što si znala, prećutala kao da mene nešto podjebuješ, nisi uspjela me podjebati, ovdje sam Mićom si samo nastavila i to je to. Sa Mićom nisam ništa nastavljala, objasnila sam ti situaciju. Da, objasnila sam ti to... situaciju i pritom... Jesi na sve sigurna, to... Jesi sigurna da ti misliš da, da si mi to rekla iz razloga što ja kao blejim i pričam s Mićom i što me čovjek prihvati u olakšu ovu situaciju? Ne, brate, on je rekao za mene, evo je dama, rekla je to i to. Ja sam rekla, kontam, ne, to nisam ova čula, dama kontam. Pored tebe je rekla to. Tvoja dama, tvoja ne, dama pored tvoja tebe. Dama. Dobro, tvoja nisam dama ja, ničija pored tebe. Dama dobro, okej, okay, ja sam ti se izvinila za to, tvoja dama, znači ispalo mi je tvoja dama. Si bila, brate, pored njega, gdje god, da li te je zagrili ili ne, u tom momentu jeste, nije nebitno. Znači, izvinila sam ti se za to, tvoja dama. Objasnila sam ti zašto dama i zašto cela ta priča. I kao ti misliš da sam iz tog razloga sam ja kao dama, mislim, bok, da li moguće? Da to blejanje, druženje i provođenje vremena... Brate, dobro, ajde, šta da mu kažem, tvoja drugarica... Dobro, sljedeći put ću kažem tvoja drugarica Aleks. Neki dan ste rekla čopor. Neki dan ste rekla čopor. Jelena vas je tako nazvala. Da, i ti ste rekla, ja se nisam pronašla... Što ja nisam njegov čopor. A do juče si teo i on grilio i davao ti savjeta i bio ali tu dok te nije napao. Ali on od uvek zna šta ja mislim o njemu. Ali sad, on od uvek zna da ja nisam. Non stop, ma nisam, dok te nije napao. Nisam. Znači čovjek te je savjetovao i bio tu. Nije me napao, Aleks, ne znaš neke stvari. Ne znaš neke stvari, on i tebi 100% šapuće neke stvari na uvoj i tako dalje, možda i ne znam. Šta se vas više vidjeli prije?